Dobrodošli, dobri moji ljudi, na 144 Tarot kanal. Sve vas mnogo pozdravljam. Nadam se da ste mi dobro i zdravo. Želim vam da to i ostanete. Evo mene ponovo sa još jednim čitanjem za sve vas. Imajte na umu da su ovo ipak generalna tumačenja i da neće uvek rezonovati sa svima, bez obzira na to što su podeljena po grupama. Tako da ukoliko želite odgovore na vaša lična pitanja, možete da naručite svoje lično tarot tumačenje kod mene, pišite mi na Viber ili Whatsapp, broj telefona se nalazi na ekranu, a i u opisu videa, dakle ispod ovog videa imate link do moje Ko-fi stranice preko koje direktno možete online da naručite svoje čitanje. Danas ćemo raditi temu prošlosti i budućnosti, odnosno vidjet ćemo koji je to događaj iz prošlosti, utiče na ono što će se desiti uskoro, odnosno utiče na promjene koje dolaze, šta ste to uradili u prošlosti što ima sada posljedice i vidjet ćemo kakve su poruke karata u odnosu na to za koju grupu se budete intuitivno odlučili. 3 grupe karata, 3 kristala. Ovo će biti grupa broj 1 i ametist, grupa broj 2 i kamen lodalit i ovo će biti grupa broj 3 i ne znam zaista kako se zove ovaj lepi kamen, ali nije ni važno, izaberite intuitivno pa krećemo sa čitanjem. Idemo lagano na grupu broj 1. Pozdrav za grupu broj 1. Hajde da vidimo šta je to što ste obavili u prošlosti, a što sad ima uticaje baš na sljedeće događaje, na promjenu u vašem životu. Koji to događaj iz prošlosti zapravo sada menja vašu sudbinu i utiče na vašu sudbinu, na buduće događaje. Da vidimo, konverzacija, razgovor sa nekim. Obavili ste razgovor, možda poslovno, možda privatno, i to sad ima uticaja na sljedeći neki događaj, na neku promjenu. Hajde da vidimo, još jednu kartu ću izvući iz ovog deka. Da vidimo zašto. I kako, na koji način. Pa da, ovo je možda razgovor sa nekim na daljinu obavljen. Dakle, niste se možda sreli sa tom osobom tete a tete, ali je obavljen telefonski razgovor, razmjena mailova, preko društvenih mreža imali ste, možda se ovo veza neka započela na daljinu, ili desilo se poznanstvo, ili ste već obavili neki poslovni razgovor. I sada da vidimo kako to utiče. Ajde da vidimo još malo detalja taj razgovor. Na što se baš to odnosi. Ovo može da bude, može da bude razgovor, zaljubljivanje na daljinu, veza na daljinu, ili poznanstvo koje će prerasti u jedan ljubavni odnos. S druge strane, ovo može da bude neka vaša kreativna energija, neka vaša poslovna priča, kada se sa nekim baš čujete u vezi vašeg projekta, kada komunicirate, kada to pokušate nekako da implementirate, moguće da razgovarate i dalje, da ste još uvijek u tim nekim pregovorima, ali to je neki vaš talenat, to je nešto što vi želite da razvijete, želite da radite na tome i mislim da ste obavili već jedan razgovor koji otvara neka vrata. Hajde da vidimo. Da. Kako će to uticati? Pa tako što vam, taj razgovor vam otvara vrata, prosto dolazite do izražaja, ovdje se vide vaši talenti i kao da krećete nešto da stvarate i realizujete. Da, kreće to da vam se isplaćuje. Svakako ćete imati ovdje. Konkurencija jeste ogromna, ali vi pronalazite načina, vi pronalazite mesto, vi pronalazite svoje mesto, vi pronalazite pravu osobu. Mislim da ste već stupili u kontakt sa pravom osobom koja može da vas uputi,
koja je dobro povezana ili neko ko je u toj vašoj branši, neko ko može da vam pomogne da pokrenete svoj talenat ili nekako da dođete do izražaja konačno. Jer vidim da dugo već to nosite u sebi, dugo već to planirate, dugo možda i radite na tome, ali niste možda imali pravi kontakt, prave ljude sa kojima biste sarađivali i da, to dolazi do realizacije. Ajde baš da vidimo konkretno kakva je to realizacija. Rekla sam da ovde možda ima mnogo konkurencije, možda ste obavili neki intervju pa se sad donosi odluka, možda ćete putovati negde daleko da biste radili taj posao koji volite. Sa druge strane vidim, kada je reč o ljubavnim odnosima, ajde da pokrijemo tu temu, vidim da je to već, da ste već upoznali nekoga, da ste se već sa nekim na neki način sreli i to se sad razvija, taj odnos se razvija. Ima mnogo potencijala, vidim da uprkos i možda nekim nesuglasicama, dugo možda i održavate taj odnos, ali vidim da on napreduje i vidim da će voditi u nešto, da kažem, trajnije i čak ja vidim ovde zajedničko potomstvo, vidim reciprocitet i naravno karta braka je tu, tako da vrlo je moguće da to odvede i u brak, ali mislim da ćete vi nekako morati da se tu prilagodite, da se vi malo više prilagođavate jer menjate vi sredinu. Da vidimo. Kada dolazi do ove realizacije i kakve su još te promene, ja vidim neki jesenji period, vidim zima, proleć, eto taj prelaz. Da, zima, proleć, definitivno vidim da ćete imati tu realizaciju, evo, ili je to brak ili ozvaničenje i finiš ovog projekta i veliki uspeh ćete imati, da. Ovo će nekako, to što budete uradili, to će baš biti uspešno i mislim da ćete mnogo pažnje privući, da, kroz to što radite. Mnogi su tu i uključeni u ovaj projekat, vidim da imate dosta saradnika, da imate pravu neku ekipu, da imate i podršku nekih možda važnih institucija, kompanija, ljudi koji su možda ljubitelji onoga što vi radite, ali da, ovo je neka ozbiljnija priča i vidim da od tog trenutka vi prosto imate sad šansu da odete putem svog cilja i da realizujete svoj plan. A taj razgovor vam je značajan. Eto, razgovor koji ste obavili u prošlosti. Kada ste obavili taj razgovor? Da vidimo. Ajde, iskušit ćemo ove karte. Vidimo kada je obavljen razgovor. U novembru je obavljen razgovor ili može biti pre 11 meseci, 11 dana, 11 nedelja. A kada konkretno kreće ova realizacija ili kada će se konačno realizovati? Pa da, evo imamo septembar, možda tokom ove godine i realizacija u martu. Dakle, taj prolećni period. Pokreće se sve možda i za 9 nedelja ili 9 dana ili baš u septembru, a mart je mesec realizacije. Da vidimo još poruka. Vezanih za taj razgovor. Novo poglavlje, definitivno. Taj razgovor vam omogućava potpunu promenu životnog koncepta, promena planova. Da menjate možda i sredinu, kažem, menjate potpuno način rada, menja se vaš status, menja se možda i, eto, ljubavni status.
Obavili ste razgovor sa osobom koja vas izuzetno ceni i poštuje. Ovo će vam pomoći, ovaj razgovor. Da, možda ste neko, eto, imamo ovdje umjetnika koji se muči, trudi, stvara, ne može da naplati taj svoj talenat. Možda ste imali kontakte, pokušavali saradnju sa različitim ljudima koji nisu baš bili tu najiskreniji, najpošteniji, i vidim da ste bili uglavnom na nekom gubitku, da ste malo izgubili volju, da ste malo demotivisani, ali kažem, razgovor koji ste obavili jeste sa osobom koja ima dosta možda i uticaja i neko koji je izuzetno zreo, neko koji je ozbiljan u svojim namerama, neko ko zna šta govori, neko ko vam nudi konkretno rešenje za vašu situaciju. Da. Mislim da ćete imati fantastičan neki ugovor, da ćete odraditi savršen posao. Pazite, ovo može da bude i neki razgovor koji ste obavili sa nekim ko je stručan u nekoj oblasti, možda vam je bio potreban stručni savet, možda vodite neku borbu legalnu. Ova situacija se menja zahvaljujući tom razgovoru, zahvaljujući tom savetu, zahvaljujući toj osobi, i mislim da vi potpuno ovde prevazilazite taj problem, zatvarate tu priču, konačno, mislim, trijumfujete u smislu da imate nešto i napismeno, da dobijete neku potvrdu, da imate nešto na raspolaganju i da možete konačno da, eto, zatvorite to poglavlje i krenete u drugo, da se posvetite nečemu, da kažem, što ste, eto, možda i zapostavili u međuvremenu, ali svakako potpuna transformacija, kao što sam rekla, i u ljubavnom životu i u nekom vašem poslovnom poduhvatu, vašem nekom projektu, kažem, imat ćete i uspeha i bit će dobre saradnje sa nekim. Možda ste, možda ste upravo razgovarali i o odlasku negde, možda je to bila tema. A mislim da je ovo bio razgovor koji ste nekako vi pozvali, vi ste pokrenuli, inicirali, vi ste pozvali ovu osobu. Vi ste to inicirali. Da, ovo je neko ko ima, da, pazite, neko ko ima neko zvanje, neko ko je na nekom položaju, neko ko radi u administraciji, neko ko ima neku licencu, neko ko je na položaju sa kog može da utiče na vašu situaciju. I na kraju imamo ovde dosta novca. Ne mora to da znači baš materijalno, ne znam kakvo bogatstvo, ali to, i ovdje imamo nešto novca, ali to znači pozitivan ishod. Znači da ćete itekako imati koristi od ovog razgovora i da ćete moći da realizujete to što želite. Znači, taj razgovor je ključan, on vam otključava vrata za ovu vašu realizaciju. Da. Mislim da uskoro dobijate i te pozitivne vesti, opet imate neki razgovor, imate odgovor pozitivan, možda će biti potrebno da se preselite ili možda o tome razmišljate, ili nova kuća, kupovina, investicije, ali imamo tu metod, to znači neka kristalizacija, potpuna jasnoća i taj razgovor vam je doneo to pojašnjenje. To što vam je potrebno da biste, kao što sam rekla, započeli već tu neku promenu i mislim da ste vi već ušli u te promene.
ali eto, konačno dolaze i te fine vesti, dobit ćete neku potvrdu, dobit ćete napismeno nešto, možda i konkretno neki poziv i ja vam želim mnogo sreće, grupa broj 1, pišite mi u komentarima šta vam se to lepo desilo, voljela bih to da čujem, svako dobro od srca. Pozdrav za grupu broj 2, hajde da vidimo. Događaj iz prošlosti koji menja vašu sadašnjost, odnosno utiče na dešavanja i promene. Velika sreća. Vi ste izabrali kartu velike sreće. Ovo je bio trenutak kada ste stvarno osjetili da ste na nekom vrhuncu, da ste možda uspjeli u svom poslu, da ste uspjeli nešto da obavite. Ovo je bio trenutak sreće možda i kada ste se venčali, kada ste dobili dete, kada ste upoznali nekoga, kada ste se zaposlili, kada ste diplomirali. Dakle, nešto što vam je baš nešto što vas je toliko obradovalo, nešto što vas je toliko pokrenulo, motivisalo. I možda je to bila nagrada za neki vaš trud, rad. Dakle, to je neka kruna vašeg rada, to je kruna ljubavi, kažem, to je neka nagrada. Trenutak velike sreće u vašem životu. E sad, možda ste u međuvremenu malo, da kažem, možda se nešto promenilo, možda ste imali velika očekivanja, nadanja, nešto možda nije krenulo po planu u međuvremenu. Možda ste malo splasnuli posle toga. Hajde da vidimo, nešto mi govori da je bio to trenutak ogromne sreće, ali da odmah zatim je krenuo možda neki malo teži period. Sad ćemo da vidimo prema kartama i kako taj događaj zapravo sad utiče na promene. Da vidimo. Da vidimo baš u vezi sa čim ta velika sreća, šta je bio uzrok toj velikoj sreći. Wow. Kruna, kao što sam rekla na početku, znači neka nagrada, veliki uspeh, neki događaj možda kome ste prisustvovali, na koji ste bili pozvani, možda ste tu nekoga upoznali, možda ste tu ostali primećeni. Vidjet ćemo, ali ovo je, kažem, bio trenutak. Da li kruna vaše ljubavi, da li trenutak kada ste doživjeli veliki uspeh poslovni, kada ste primljeni negde u neko, da kažem, posebno društvo. Vidjet ćemo šta kažu karte. Kada ste zvanično i formalno možda postali član, kada ste se zaposlili ili bili nagrađeni. Ajde da vidimo. Wow. Toliko četvoronožnih životinja. Imamo i slona, imamo i konja, to je snaga, to je upornost slona, otpornost, to je snaga konja, inteligencija na kraju krajeva. Ovo je bila neka drastična promjena u vašem životu. Trenutak velike transformacije. Možda ste već negde otišli, možda ste se visoko negde pozicionirali ili negde visoko kotirali. Mislim da ste možda dobili neki poziv, da je to bilo nešto i formalno završeno ili upriličeno. Ali taj moment je potpuno nekako transformisao vaš život i vi ste ušli već u te promene. I da vidimo kako se sad razvija dalje ta situacija. Kako utiče taj događaj. Kako se menja vaša realnost. Pa znate šta, ja ovdje vidim veliki poslovni uspeh. Vidim da vidim neko sazrevanje. Vidim da vam je taj događaj pomogao da
negde ozbiljno onako uznapredujete, da li su ovo visoke škole, da li je ovo nastavak školovanja, stručno usavršavanje, da li je to usavršavanje u poslu. Vidim da ste dosta iskustva nekako stekli umeđu vremenu i taj događaj vas je samo motivisao. Kažem, možda se desio neki odlazak, možda ste imali neko razočaranje umeđu vremenu, vidim emotivnu prazninu, ali ono što sad izlazi na površinu, što se ponovo pokreće, jeste vaša ambicija, jeste vaša šira slika, jesu vaše ideje, jeste vaša intuicija, smisao za biznis, preduzimljivost, inteligencija, znači sve to sad dolazi do izražaja. Vi ćete iskoristiti možda i neke kontakte koje ste već stekli, tu poziciju, to vaše zvanje, tu diplomu, tu nagradu, znači sve za vaš napredak. Imate neki poziv, znači vidim da ćete biti negde, da će vam biti ponuđena neka opcija, možda poslovna, znači direktno vas neko traži, kontaktira, možda, kažem, neko koga ste upoznali na tom važnom događaju. Kao da se ponovo vraćate u to vreme kada ste baš bili u taj moment sreće. Ponovo ćete to osetiti. Vidim da ponovo se bliži slična situacija koja će vas toliko obradovati. Da li ste upoznali svoju srodnu dušu, da li želite da ne znam, da se ostvarite u ulozi roditelja, da li želite sa svojom osobom da izgradite nešto, sa svojim bračnim partnerom, da izgradite nešto. To su planovi koji se ostvaruju. Jer kažem, taj možda izbor je bio pravi, taj izbor partnera ili to sudbinsko prepoznavanje, ili ste, kažem, u trenutku velikog poslovnog uspeha prisustvovali možda nekom događaju ili upoznali neke ljude koji sada vas preporučuju. Da, ovo su autoriteti, ovo su ljudi na vrlo onako, da kažem, visokim pozicijama i uticajni ljudi od ugleda i statusa. To su neki statusni simboli. Mislim, vi se krećete ovde u nekim sad možda visokim krugom ili ćete tek početi, jer kažem, već ste bili nekako na tom mestu. Da. Šta je ovo? Vi kao da, sad ću vam reći, kao da dolazite iz neke, da kažem, siromašne sredine. Da, tako ću reći. Kao da ste se trudili da svojim učenjem, radom, ne znam, pomognete i sebi i porodici da promenite život, da olakšate život, da poboljšate život. I mislim da ste toliko i vredni i predani i inteligentni i toliko ste uporni da ste već sebi ovde i prokrčili put i imate jaku osnovu, samo što toga možda još niste ni svesni. Vi ste u strahu konstantnom od gubitka trenutnog položaja, od gubitka onoga što imate, a taj strah samo parališe. Da vidimo. Samo još trenutak jedan. Da, vi ste u strahu da to što imate nekako ne izgubite, da nešto ne krene nizbrdo. Možda je, kažem, to umeđu vremenu kod vas bilo malo poljuljano, možda neki lični odnosi, možda brak, možda poslovna pozicija i dosta ste se onako namučili i nasekirali. Međutim, ovaj događaj se ponovo aktivira. Možda ste to malo potisnuli, možda ste zaboravili ko ste, možda ste zaboravili koga poznajete. Možda ste zaboravili zapravo na tu vašu poziciju i ono što imate na raspolaganju. Ovdje je ključno da iskoristite to što nosite u sebi, a ne na sebi. Vidim da je to ključ za grupu 2. Ono što nosite u sebi, to je ključno za neku vašu realizaciju i za uspeh.
nisu bitne ni neke spoljašnje okolnosti, trenutne okolnosti, uticaj neki na kogod da vas dezavuiše malo ili kogod da vas ne podržava, to nije, oni nisu bitni, ti ljudi koji vam otežavaju. Bitno je ono što vi mislite o sebi i o svojim veštinama. To je ključno. Jer vidim da dolazi trenutak kada će biti nekog kontakta, preporuke, ponovo se vraćate u tu emociju, u tu veliku sreću. I ovdje kao da je grupa 2 u nekoj fazi stagnacije, nekog čekanja trenutno, nesanica, a toliko ideja imate. Možda vas muči neko pravno pitanje, možda vas muči nečija neiskrenost, imamo i to, i utiče tu na vašu produktivnost. Potrebno je, da, ovdje je potreban balans, kod vas je potreban balans između poslovnog i ljubavnog života. Mislim da ste tu u ozbiljnom disbalansu i kao da sebi ne smijete da dopustite da budete srećni i zadovoljni jer se odmah iza ćoška tu pojavi neki problem i kao da brzo potonete, brzo odustanete, brzo padnete u depresiju ako se pojavi neki problem i onda se teško vraćate u balans. Ali u ovoj nekoj situaciji, kako zapravo ovaj događaj utiče na promene? Ovo je ozbiljan progres. Mislim da imate šansu i priliku da usavršite svoje poslovanje, da unapredite svoju vezu. Samo je potrebno da vi ostanete nekako prisebni, u balansu, utemeljeni, da ne budete nekako zbunjeni, da ne budete rastrzani na 100 strana, nego da se fokusirate na ono što vam je u ovom trenutku najznačajnije. A mislim da je to neka saradnja, mislim da je to neka timska saradnja, timski rad, da je to neko posredovanje. Mislim da se dešava posredovanje u narednom periodu, da će vas neko preporučiti. I to je važna preporuka, jer to nije bilo ko. I potrebno je malo da, ne znam, kao da, ne da je potrebno, možda ne možete da se opustite dugo, već ne uživate u životu i u svojoj zaradi i jednostavno kao da ste malo zaboravili na to, u problemima, konstantno u radu, u poslu, konstantno u nekim razmišljanjima, kako će se realizovati neka situacija, da li će se, mislim, nešto tu iznivelisati. Da, taj balans je ključan i taj trenutak velike sreće u prošlosti mislim da se ponavlja. Da, jer vam se odjednom otvaraju neka velika vrata, to su nove ideje, to su neki počeci, to su kontakti, to su ozbiljne ekspanzije. Da, ovo je bilo ili venčanje, ili neki progres, odlazak u neko lepše mesto, bolje mesto, u neki lepši poslovni ambijent, napredovanje u karijeri, to je bilo to, ili kažem odlazak negde preko vode, venčanje, novi ugovor, nagrada, kao što sam rekla, to. A ono što dolazi jeste značajan napredak. Koliko god da se vi sad možda osjećate malo loše, koliko god da sumnjate u ove promjene, one svakako dolaze, jer kažem, ono što ne očekujete jeste možda taj kontakt, jeste to da ćete iskoristiti to svoje iskustvo, da ćete iskoristiti možda to što ste dobili u tom trenutku kao neku nagradu, dokument za svoj život, za posao, možda i za neko stručno usavršavanje. Da, ja ovdje vidim pa velika sreća. Pogledajte, ovdje odjednom je bila neka fantastična poslovna prilika, fantastičan neki
moment, trenutak velike sreće, kažem, nešto ste imali na raspolaganju, gdje ste se pokazali ili ste rešili neku veliku brigu. Sada, u međuvremenu ste se baš iscrpeli, to vam otvara neka vrata, ovo je sloboda, ovo je ključ, sada se osjećate malo skučeno, možda zarobljeno na poslu, kažem, ne možete da uživate, osjećate se izmrcvareno, ali uskoro izlazite iz tog stanja. Daleki horizonti, veselje, da, ovo je bila neka velika sreća i sad, kažem, bez obzira, kažem, na to kako, kroz koji sad period prolazite, ovaj moment i taj trenutak sreće će nekako dovesti do toga da konačno budete zadovoljni i svojim poslom i svojim životom i da, evo je sreća koja se vraća vam se sreća. Vidim da ćete negdje lepo raditi, zarađivati, da ćete iskoristiti taj trenutak sreće, da ćete, onako vidim da ste od inicijative, vidim da ste raspoloženi. Da, velika sreća. Ali mislim da ćete moći da negde sebi obezbedite ovdje neki konačno mir, nekretninu čak. Eto, vidim neku značajniju kupovinu. Primali smo tamo 4 pentakla, to znači neka ozbiljna investicija. Ćete možda prodati nešto, možda ćete iskoristiti to što ste dobili ovom prilikom kao ili neki važan argument ili jul mesec. Taj događaj je bio u julu ili pre 7 dana, nedelja, meseci, možda i godina, da vidimo ovaj prelaz, ta preporuka nekako dolazi, neke fine vesti u septembru ili za 9 dana, 9 nedelja, 9 meseci i konačno realizacija u oktobru. Imate u oktobru taj dokument, imate napismeno nešto, imate novac na računu, na raspolaganju, imate zasigurno posao i ja vam želim mnogo sreće. Grupa broj 2, ovo je bilo čitanje za vas, oktobar mesec je značajan. Svako dobro vam želim. Pozdrav za grupu broj 3, da vidimo događaj iz prošlosti koji utiče na promene koje dolaze. Kuća. Ovo je bilo nešto kada ste, ovo je bio moment vašeg utemeljenja, možda useljenja, možda događaj u porodici, možda događaj kada ste počeli da živite zajedno sa voljenom osobom, možda moment kada ste počeli da gradite svoj posao, možda je ovo privatni biznis, kada ste postavili nešto na svoje noge ili kada ste završili kuću, kada ste doveli kuću pod krov. Može biti da je ovo neki porodičan događaj, porodičan trenutak, nešto, neki razgovor koji se poveo u porodici ili neki događaj koji je uticao na cijelu porodicu. Hajde da vidimo. Konkretnije za grupu broj 3. Dolazak deteta, bukvalno rođenje deteta ili događaj vezan za vaše dete, putovanje, odlazak, samostaljenje, možda neki rođendan, preseljenje, trenutak preseljenja. Taj događaj iz prošlosti je zapravo, mislim da je to promenilo vašu životnu putanju. Ali hajde da vidimo kako, na koji način za grupu broj 3. Kako će to uticati sada? To je bila mudra odluka, rekla bih.
trenutak nekog osamostaljenja. Uspeh braće, sestara, nekog člana porodice. Wow. Ja vidim veliku porodičnu sreću i pazite, veliki novac dolazi kroz porodicu, članove porodice ili tu dolazi, ne znam, to je možda i neko nasledstvo u pitanju, ali vidim da je ovaj događaj, mislim da je ovo bila i neka fantastična investicija. Znači šta god da ste uradili vezano za nekretninu, kuću, kupovinu, kupoprodaju, šta god, prepisivanje nekom ili prihvatanje tog nekog poklona, možda kao da se to isplaćuje, kao da je to fantastična neka investicija bila. Ispostavit će se i vidim da se upravo, vidim da vas divna sećanja možda vezuju i za detinjstvo. Pazite, ovo može da bude i događaj iz detinjstva. Ovo mogu da budu prelepa sećanja iz detinjstva, to što ste imali srećno detinjstvo, predivne roditelje, recimo baku, deku, kogod da je tu bio deo vašeg detinjstva. Mislim da možda ćete napisati neku knjigu. Eto i to vidim za grupu 3, jer vidim da ste preduzimljivi, vidim da ste izuzetno daroviti i da imate tog potencijala za neki, da kažem, veći uspeh. I da to ozbiljno unovčite. Napisati neku knjigu, pesmu, snimiti film. Vidim tu vrstu angažmana za grupu 3 i slavlje i vidim popularnost. Ili ste to vi ili je to neko iz vaše kuće. I vidim da vam možda taj događaj iz detinjstva ili nešto što je vezano za porodicu, da vam je to takva snaga, da vam je to inspiracija. Sad, ovo što se dalje dešava, prosto se oslanjate na to, taj osjećaj vas nekako vuče i vodi ka nekom vašem uspehu i ostvarenju cilja. Vidim da za neke ovo znači proširenje porodice, ovo znači srećan, uspešan brak, velika sreća, kažem, koja dolazi i oduševljenje i radost kroz nekog člana porodice. Da li je to vaše dete, sestra, brat, majka, žena, muž, da. Ali ovo je i neka tradicija, ovo je nešto što je vezano i za vaše, ne znam, pretke, kao da bi bili izuzetno ponosni na vas zbog ovih promjena i zbog onoga što vi činite. Vidim da ste jako inspirisani u narednom periodu i da nešto fantastično kreirate. Imate da ponudite svetu nešto unikatno, nešto jedinstveno. Zahvaljujući vašoj maštovitosti, vašoj genijalnosti, vašoj preduzimljivosti. Mislim da se sad stiču uslovi da ponovo nešto aktivirate, da pokrenete tu možda priču iz detinjstva ili da tu neku zamisao. Prelepo za grupu 3. Koliko vam se ovdje otvara koliko dobijate fantastičnih ideja. Možda se sa nekim ovdje usaglašavate, dogovarate kao da neko želi da čuje vašu priču, kao da neko želi da investira u vašu priču, vaš projekat životni. Ali vidim da vam ovdje ne manjka ničega, da dobijete neku nadrealnu inspiraciju i motivaciju i snagu da nešto pokrenete i realizujete, imat ćete ozbiljnog uspeha u tome. Da li će to biti fantastično prihvaćeno kod ljudi, u vašem okruženju, kod publike, kako god. Vaše ideje se prihvataju, možda nekako utičete pozitivno na vaše radno okruženje, na vaš posao, mislim da donosite neke promjene, vi unosite promjene. Kakva ekspanzija za grupu
3. Distancirate se, konačno možete da se oslobodite ove energije ili nekog straha. Možda imate ogromnu tremu. Vidim da idete dalje, idete do nekih neslućenih visina. Ovo je takvo napredovanje u karijeri, u poslu. Ovo je takva neka, da kažem, tako neki upgrade vašeg života generalno. Nove ideje, ali ovo je pokretačka energija. Mislim da se kod vas nešto ubrzano dovodi do realizacije. Vi brzo napredujete i na poslu, ovo je neka vaša finalna destinacija ili pozicija koju ste zacrtali. Zahvaljujući isključivo vašim darovima, veštinama, vi se tako ovde usavršavate kroz ovaj rad. Ne znam, ovo je nešto, kažem, velikom brzinom se dešava i ta vaša poslovna ekspanzija, mnogo ljudi traži ovo što vi radite. Vidim da imate mnogo kupaca, da imate mnogo zainteresovanih, imate mnogo klijenata, imate mnogo publike. Možda je neko možda su roditelji investirali u vas, recimo vaše školovanje, i sada je vreme da se to nekako baš isplati u ogromnoj meri. Mislim da to niko ni ne naslućuje. Ovo će biti veliko iznenađenje. I za vas, da. Možda ste imali ozbiljnu podršku porodice za ono što ste želeli da radite i izostala je podrška možda nekoga čija je podrška najviše bila potrebna. I ovdje podižete standarde. Vi postajete tako uticajni negde. Mislim, prevazilazite svoju konkurenciju. Da, ovo je vaša apsolutna moć. Ovo je finansijska sloboda, ovo je luksuz, karta luksuza. I mislim da više nema ni dileme, da nema ni neke vaše možda te blokade, nema straha. Jednostavno, ponovo se aktivira taj osjećaj spokoja i sreće, inspiracije koju ste imali možda i kada ste se negde osjećali najsigurnije. Zvezda je rođena moment, ali i ova karta govori o ispunjenim željama, ambicijama, o ostvarenju na tom planu i kao da se vaše vizije jedna za drugom realizuju. Da vidimo. Što je još? Fenomenalno. Ono što vidim jeste da, recimo, da niste imali, ja vidim karmičku pravdu ovdje, kao da možda u detinjstvu niste imali mnogo, ne znam, možda niste imali mnogo novca, ali ste uživali u tom detinjstvu, imali ste ono što je najosnovnije, najvažnije, ljubav, pažnju, podršku najbližih. I možda ste se malo vremenom udaljili od tog osjećaja u trci za novcem, za sigurnošću generalno, kao da ste malo zaboravili na to i da, kao šta je najvažnije u životu, da ste se u međuvremenu onako malo i iscrpeli i možda, ne znam, možda ste se odvojili možda od svojih najbližih zbog posla, zbog karijere, i mislim da ono što se dešava jeste sad mogućnost da ponovo ostvarite te kontakte, da ponovo budete sa ljudima koje volite, da sebi i njima obezbedite neku finansijsku sigurnost, jer ja vidim ovdje da ćete podeliti sa vašim najbližim ono što imate, a imate veliko bogatstvo. Mislim, materijalno, da. Materijalno.
Možda se desio moment isto, možda će za neke rezonovati da ste baš bili onako dobrostojeća porodica, pa ste u jednom trenutku dosta toga izgubili ste tu finansijsku sigurnost, pa je onda krenula borba i sada opet ulazite u tu fazu kad ćete se tako osjećati, sigurno, srećno, spokojno. Ja vidim da možda ste doživjeli neku nepravdu među vremenu, da možda vas je neko zaveo, možda vas je neko iskoristio, i da, vidim neku neiskrenost kogod daje, dakle vidim da se vraća karma, a vi ste u ovoj energiji, pogledajte, znači potpuni uspeh, zadovoljstvo i sreća, a neko se nosi sa posljedicama tog svog delovanja negativnog, toksičnog. Jer vi ste prošli kroz ozbiljne faze i loše životne faze i zdravstveno i psihofizički, generalno vidim da ste baš iscrpljeni, ali sada se vraćate u svoju pravu energiju i vidim tu slobodu da možete da maštate ponovo, da budete tako opušteni u životu. Vidim da kreirate sebi ponovo prelepu kuću, mesto za život, to ćete sve sebi baš onako omogućiti. Da vidimo kada se pokrećete. Jer ovdje imate neki poziv na akciju, maj mesec. Da što mi palo na pamet da ste rođeni u maju i da se rođenje deteta, da je to bilo u maju, da je taj neki događaj vezan za maj, možda kuća pod krov, možda početak izgradnje, možda preseljenje, odlazak, započeli posao u maju ili maj je 5. mesec, može biti pre 5 meseci, pre 5 nedelja, pre 5 godina. Opet imamo septembar kao mesec kada se pokreće sve, što je negdje logično, ajde kao kad se završa odmori pa kreće sve u septembru, kreće se u školu, kreće se u akciju. Da, mislim da je definitivno kod grupe 3 septembar, ali može biti nešto za 9 dana, 9 nedelja, 9 meseci, rođenje deteta za 9 meseci. Mislim da za grupu broj 3 definitivno to isto može da bude poruka za neke iz grupe 3, rođenje deteta. Isto kao veliki blagoslov. April mesec realizacije, proleće, idealno vreme da se ovdje započnu i završe neki radovi na kući, ne znam, nekakve renovacije. Doing something risky, taking a chance. I uzbudljiv događaj, da. Ovo je bio možda riskantan poduhvat tada. Možda ste bili izuzetno hrabri tako što ste se odlučili, ne znam, da krenete da zidite kuću možda u nekim nezgodnim vremenima ili, kažem, zahvaljujući nečije preduzimljivosti i hrabrosti, bili ste tu gde jeste i mislim nešto je bilo omogućeno ili vama ili vašoj deci. Sada dolazi ponovo uzbudljiv moment, trenutak kada se vaša sudbina potpuno menja, odnosno vaš život preokreće i ponovo postajete, kažem, to nekako ušuškano, uljulkano dete, osjećate se sigurno i nekako razigrano, razdragano, bezbrižno. Vidim da mnogi stvari dovodite u red. Evo kuća. Promjena kuće, preseljenje, novi član porodice, da kažem, taj događaj je bio važan i ovdje smo imali disciplinu, imali smo prilagođavanje. Da, možda je bila situacija sreća, spokoj, blagostanje, pa onda prilagođavanje nekim nezgodnim vremenima, ali sve ste to izgurali i izdržali. Neiskrenost, udovac. Možda ste imali neke gubitke,
Da, i mnogo neiskrenih ljudi u tom periodu oko vas, možda ljubomornih na vašu sreću, na to što vam se lepo dešavalo. Imali smo ovdje i neke gubitke. Starija osoba, muška osoba, ali kažem nešto što je vezano i za vašu porodičnu istoriju, tradiciju, za pretke čak. Mislim da vi ovdje radite fantastično na svom imenu, na imenu vaših predaka, gdje ćete možda nešto u njihovu čast uraditi i to vam je možda želja, imate ozbiljnu motivaciju, kao da se vraćate u tu energiju. Da, ovdje je bio neki gubitak, možda drage osobe, ali pogledajte. Da, neko vam nedostaje, vidim neku daljinu, kao da niste u međuvremenu, možda je svako otišao svojim putem, što zbog posla, što zbog svog ličnog života, ali vidim ponovo susret u dnevnoj sobi, vidim da ste na okupu sa najmilijima, vidim da će vas tu život odvesti. Ako je to vaša želja, ako je to ono o čemu maštate i o čemu se nadate, vidim ponovo bliskost sa osobom ili ljudima koji vam nedostaje u ovom trenutku, koji su daleko. Vidim ponovo taj osjećaj velike sreće i zadovoljstva i nekog zajedništva. To može da bude, kažem, i neka promjena posla, možda krećete da radite posao među ljudima kod kojih se osjećate kao da su vam porodica. Ali svakako novo poglavlje za grupu broj 3, mnogo ćete toga ostvariti i vidim da stvarate nešto značajno. Ja vam želim mnogo sreće, pišite mi šta vam se to lepo dešava. Ovo je bilo čitanje za grupu broj 3.